Snimamo vlog i idemo kod babe na selo. Crni, šta imaš da kažeš? Idemo sad kada ožeži. Prirodna bogatstva Srbije. Znači... Spremila baba domaće. Nije, baba mesi lebac. To, brate. Baba mesi domaće lebac. Leba, ljudi, nema ništa bolje. To je glavno. Anastasija, ješćeš leba da jedeš manje mesa. Ali gledaj. Ali slušaj. Nije, kod nas se ne kaže hleb, nego leb. Tako da... Leba, sira, jajca i krumpira. Ja, ovo ti ovako da izmesimo. Krume, druže. Nisam ti tražio buket, nego cvet. Pa cveće je upravo. Šta, ako ostaneš? Sviđa. To je to. Stigli smo na selo, a sad smo svi za jednu laganu kaficu, tako? Da. Ima li neko da ne želi da bude u vlogu? Ja. Čekaj, moram da pitam. Baba, mogu da ti pitam nešto? Treba mi za vlog. Znaš ti šta je vlog? Ne. Kako ne znaš šta je vlog? A šta ti treba? Gleda nas sad 20.000 ljudi. Evo, šta imaš da kažeš ti ovako da pozdraviš? Koliko imaš godina da vidi kako ti mladoliko izgledaš? Ja 55. Slagala, brate, slati. Koliko imaš ozbiljno? Ti babi kažeš. Nisi, šalim se. Koliko imaš ozbiljno sad? Šta misliš? Ajde, proceni ti. 52. Sad se Ti vadi. si smanjio. A? Ti smanjio. Koliko ima? Koliko? Okruglo 60. 70. 70 godina. Jeste, bilo 70 godina. Ej! Ej! Vidite šta je priroda. Pa priroda. Babo, izgledaš kod imaš 40. Zato ti dođi. Ali ozbiljno. Tako je, 300 godina. Nemoj to u klipu da pričaš, baba, da dođem češće. Pa ništa, sad ćemo da krenemo polako, da uživamo, pa vas obaveštavamo kako izgleda. Gdje ste alkoholičari? Pusti ljude da rade. Šta danas imamo na meniju? Papa ćeš. Kreće. To vas očisti još. Treba. A? Kako voli da se malo. Još sam ti rekao da me Mac! ne izavaš. Mac! Samo on je krenuo da prede i sve. Gdje si mali? Može? Buba. Nemoj. Ajde, doktorka. Bravo. Hoćeš da me hejtuješ zbog ovoga? Bravo, dječaci. Neća plane. Ma šta neće? Čuo sam možda još ove novine na roka. Da sam gledati kjevo kockice. Pa jebi ga sad u to. Uzem svinjske masti. Ma da. Pa namažem, druže. Druže, ne, mora, može tu tele kako hoćeš. Sad će da. Je plastika, ali ovo. Ujel, da se veliko je to more. Veliko gore, ali svi ćemo... Aha. Brže stanje. To. Uvati drvo. Ja bi to izvadio. I ja isto. Daj ga, baci ga pored tamo. Para to više, ja mislim. Prvi komad. To, crni doktore. Daj nam stoličic malo. Ne. A hvata, ti poređeš se znači. Slobodno na tovari, to će se skupiti. Ovo. Moje srce ostariti večeren. Šta se neće, ne smijem ja pivo.
voziš. Što, cugaš? Neće sugojim, bre, nego... Što traje da izgleda pa ne Možda mi skineš. Daj! A, ne, nemoj mi ovaj skida, dobar. Ne, ovaj sasno ono. Evo kupica kući. Pa druže skida mas, ti ovo će vapa iz domaćina, neće biti. Crniš, nemaš di izjaviš. Šta imam izjavim? Sve sam ispred koji ti me jebeš ovdje. Izvolite, izvolite. Da vidite kako smo već izgledali. Ja kažem, hoćete To je ovo. Jesi snimio? Pa nego šta sam, bre? A jesi ovo? Remek delo moje babe, gledajte vi A ovo. jesi ovo? E, ovo je hleb, domaći. A? A jesi ovo? To lume, oće. Evo sad uzimam onda. Znaš što, kažem, ajde, kad sednemo, da ne da ova... Da vidimo, da vidimo. Jest to original? Original. Dobro. Znači, sjećaš kad sam prvi put bila kod babe, koliko sam tu lumu pojela? 8 komada. Da, da. Nemoj sad baš toliko ljubavi. Ima i supa. Ima. Ako hoćeš. E to se nismo dogovorili. A nismo, ali ja treba nešto kašiko malo da se jede. Sam ga ispekao, a? Pazite, ona polovina ćevapa što je ostala kome zaleti. To je Davor. To je Davor kriv. Soli, a? Odmah vam kažem. Da se ne. Boli stvarno. Idemo mi ja, kaži ti tu spremio za bolova. Jer Miki ovdje ima lukam dosta. Nije, gledaj kako je piletina zine upala u luk. Sad se ćemo moći da pojedemo 3 kila. Ko ne pojede, Boga mi proba, ja nabijemo. Meni zvuči ja sam jeo, moram paziti na dijetu. Kreni kući osmah. To strujo. Ja ću ovdje tužiti za copyright. Mi ti ja copyright. Što da kažem sad klijentima, rekao sam ne smije djedu rošti. Tebe na tebe. Pa klijenti ne gledaju kod ti. Da. Po broju. Kaži, ako vam se svidio klip, lajkujte, šerujte i subscribeujte se. Ne umem ja to. Eto, to što sam rekao, to da uradite. Ajde. Kaži. Sramota je, malo se postidila. Od koga? Od mojeg deteta. Pozdrav za sve. Koje more sve?